Ideja jeste bila da trotoar koji po prirodi pripada pešarcima, da stvarno bude njihov. Mislim da je potpuno nehumano i necivilizacijski ovo što sada imamo, da su automobili parkirani na trotoaru. S obzirom da imamo dovoljno širok kolovoz, planiramo podužno parkiranje. Trenutno sad u Karađorđevoj imamo 70 parking mesta, a sa ovom izmenom imat ćemo 61 parking mesto, s tim da ćemo ispred Navipa uvesti novih 8 parking mesta, tako da se broj parking mesta neće značajno promeniti, a mislim da ćemo dobiti mnogo konforniji i bolji javni prostor. Ovde je prioritetna kategorija, da kažem, u saobraćaju su pešaci zapravo, i ovaj produžetak pešačke zone, i mislim da je Karađorđevo u perspektivi isto treba da bude pretežno pešačka zona, tako da mislim da ćemo dobiti puno sa ovom izmenom.